Sećam se ponekad kad duva vetar ili uveče tako miris na ugalj, neki neprijatan miris na paljevinu. Osećao se miris. Ali pre 2 godine izbio požar, tu karaula je gorela i od onda ta 2 žarišta se ne gase. Ima još tu, možete da vidite, gorevine od uglja. Mada pa svi pričaju da taj ugalj nije kvalitetan, da nije dobar. Putevi su ovde jako loši, slabi. Izvorske vode ima jako dobre, zdrave pijaće izvorske vode. Biodiverzitet, lekovito bilje i mislim da je ovaj deo Stare planine zaštićen. Tako da ne bi trebalo da se preduzima nešto oko rudnika da se radi, da se otvara. To nikako ne, mislim da se i meštani ne slažu. Koliko ljudi ovde čuvaju pčele, Mitko čuva pčele, čuvaju ljudi stoku, imaju krave, koriste taj biljni biljke za stoku, za ispašu. I smatram da to ne bi smelo da se uopšte uništava. Smilja, su dolazili ti, pošto smo čuli da su ovde obilazili ljude iz neke firme da otkupljuju zemlju za rudnik. Znate mi nešto o tome? Iskreno da vam kažem, ja o tome ništa ne znam. Čujem da se pominju neki meštani iz ovog sela. Ja prosto ne mogu da poverujem da može neka osoba, neki čovek, bilo ko da je rođen odavde u selu, da proda svoje ognjište. Češće zbog ovoga, ali... Evo nas u ataru sela Mazgoš, opština Dimitrovgrad, na lokalitetu rudnika uglja koji je ovde radio jedno vreme i sad je ugašen. Ono zbog čega smo ovde jesu glasine da će se ponovo otvarati i širiti ovaj rudnik. Firma Vukotić-Benz iz Veternika iz Novog Sada je ovde posećivala i posećuje ovaj prostor i meštane i pokušava od njih da otkupi zemlju, ne bi li se širio rudnik. Mi ćemo nakon ovog otići na zakazan sastanak kod predsjednika opštine Dimitrovgrad, tražit ćemo svu plansku dokumentaciju, vidimo šta je plan ako će se ovde rudariti, protiv čega su izričito meštani sela Mazgoš i ovog kraja, onda mora nam pokaže papire, dozvole za širenje rudnika i ono sve kako stoji u zakonu. Sa nama je predsjednik mesne zajednice, ja se molim da vas predstavite. Dovičina Kostov. Mi nemamo nikakvu informaciju zvanično od strane opštinske samouprave, da li će stvarno se radi, čujemo glasine, obilaze ovde ljudi, nešto su merili, snimali, šta znam, ali nikakvu zvaničnu informaciju nemamo. Tako da ne znamo dalje da li će da se radi, nama ne odgovara da krene da se radi, jer rade tamo preko komšije i to je, ujutru je smrad od ovog uglja, tako da prašine. Evo i sad može da se vidi, on se sam zapali ova sitna prašina, tako da par puta smo zvali vatrogasce da gase intervenciju. To je ovo što gori sada. Dakle, samo da bude jasno, znači vas iz opštine kao predsjednika mesne zajednice niko nije kontaktirao i upoznao sa planovima daljeg rudnika? Ništa, nemamo nikakve zvanične informacije, samo glasine. Čujemo neki naši koji žive u Dimitrovgradu nas obavesti i tako to. Dobro, puno hvala. Sa nama je Bratislav Sekulić, meštanin sela. Ja sam ovde, da, zadnje 2 godine sam ovde intenzivno, znači kako sam u penziji, ovde sam
i mislim da tu ostatak života provede. Međutim, imamo raznih informacija, dezinformacija. Mi samo želimo da znamo istinu, šta se radi, kako se radi. Ipak i nas, ako smo i dva čoveka ovde, treba da nas neko pita ili da nam kaže šta će da se radi. A ovako sve što se radi, a mi ne znamo, onda te dezinformacije su nešto najteže što može da se desi, pogotovo jer je ovo osetljivo područje, tako da želimo da se zna prava istina i da nas neko obavesti. Mislim da imamo pravo na to kao građani Srbije, da nas neko nešto kaže ko se u našoj neposrednoj blizini radi. Dobro, to je to, puno hvala. Sa nama je i Aleksandar Panić, od Branimo reke Stare planine, čovjek koji poznaje ovaj teren. Sad su malo pre sreli, žena se zove Ovčarka Slađana. Ovde još uvijek ima ljudi koji se bave poljoprivredom, vidim da se obnavljaju farme gore u okolini, dakle ovaj kraj i dalje ima potencijal za stočarstvo i za turizam. Ti, Paniću, se već duže vreme boriš i protiv malih hidroelektrana i protiv ovakvih rudnika, da ovaj prostor ostane čist. Šta možda kažeš ti sad za ovo, gde se nalazimo i šta će dalje da bude? Uvek od ovakvih projekata postoje ekološki izazovi i problemi i pogotovo što je blizina granice, znači jedan drugi problem, bezbednosni problem, da znači bez saglasnosti MUP-a ne bi trebalo se ništa raditi u toj zoni u samu granicu, a kao i na drugim mestima gde se narušava taj integritet zemljišta na većoj površini gde ima jalovište, to je problem vode. Jer ovde preko Mazgoškog potoka sve vode i sve odsedine idu u Ginsku i u Nišavu i veliki je problem sastav onoga što je sa ugljem, a to je puno sumpornih jedinjenja, amonijačnih jedinjenja, mangana, gvožđa i postoji opasnost, pogotovo sada sa ovim klimatskim promenama i sa velikim, enormnim padavinama, da sve to kada bude destabilizovano, krene negde, napravi neku štetu. Naravno, zbog toga se rade i strateške procene i procene uticaja na životnu sredinu, toga ovde nema ni u prostornom planu. A opština Dimitrov ima u svom planu ruralnog razvoja ovaj teren označen kao teren koji je devastiran i koji je uništen. Pa ćemo vidjeti na tom razgovoru šta kažu u opštini. Uglavnom ne bi trebalo da se to tako radi, mislim pogotovo za taj nivo kvaliteta uglja blizu granice sa tim ekološkim posledicama. Opet je problem privatnog interesa i opšteg interesa. Evo nas ispred opštine Dimitrovgrad. Upravo smo završili sastanak sa predsjednikom opštine. Tema je bila otvaranje rudnika uglja kod sela Mazgoš, na kome meštani istoimenog sela pojma nemaju. Pojavili su se jedan dan, kao što to obično biva, ljudi sa džipovima. U pitanju je firma Vuković Benz iz Novog Sada i počeo pritiskaju ljude da im kupe zemlju. Predsjednik opštine nam je dostavio dokument, pismo o namerama koje je opština potpisala sa dotičnom firmom, gde će im dati u zakup poljoprivredno zemljište za širenje rudnika. To je sve što ima dokumentacije. To je jedna od stotine priča o ovoj zemlji gde neko zaradi privatnog interesa iznajmljuje poljoprivredno zemljištu, a narodu se sprema trovačnica, ovde se sprema odbor za ekologiju. Mi ćemo, kao i do sad, baciti svetlo na sve te projekte, na sve te njihove kompanjone, Vukoviće, Benz i slične, da vidimo kako je to dobro da narod zatruješ, da mu otmeš poljoprivrednu zemlju, a da neko sebi strpa milione u džepove. Dakle, sledi nam borba za selo Mazgoš i za lokalnu zajednicu istoimenog sela koju smo upoznali, bili smo gore, o tome smo pravili prilog. Postoje ljudi koji svoju zemlju, svoju dedovinu neće prodati ni za kakve milione. Teramo dalje i veliki pozdrav za ljudi iz sela Mazgoš. To je to.